Pričati sa Novakom Đokovićem je ovih dana novinarski najteži mogući zadatak. Tako da mi smo prišli onako mimo protokola. Nole rekao, ok, hvala ti, znam da je ovo onako drugarski potpuno, ali čini mi se da je u Dubaju možda nekako najlakše to uraditi, jel da? Ipak je ovde opuštencija. Pa jeste onako drugačija atmosfera, malo prijatnija, nekako nije toliko formalna kao što je možda na Grand Slamovima i nekim drugim turnirima gde si ti bio, ti si u tenisu toliko niz godina, znamo se i naravno zbog tog odnosa koji imamo sam i želeo da sednemo, a i vi ste jedini predstavnici ovde, kažemo, srpske televizije, tako da hvala što ste došli. Nećemo pričati o Australiji, jer to je pa sve priča, i tebi je muka, i meni je muka, i svima nam je muka da pričamo o tome. Hvala ti. Imaću ja par pitanja koji nisu tralala, samo da znaš. Nećemo o Australiji, ali ćemo ali da, u drugom i u Australiji. ne, samo mi kaže da si stavio tačka. Australija, tačka, nova stranica, gotovo. Pa znaš kako, ne mogu da u potpunosti izbrišem iz sećanja sve ono što se dogodilo. I toliko je sve sveže i neke druge stvari koje su mi se desile, koje su bile onako da kažemo teže, nisu teže, ali hoću reći onako koje su me uzdrmale emotivno, što vezano za tenis, što ovako, pa ne mogu te stvari da zaboravim. A kamoli ovako nešto. Ovo je stvarno bio presedan u svakom smislu za mene i sve ono što sam doživeo u svojoj profesionalnoj karijeri i uopšte životu. I mogu da prihvatim da je to tako kako jeste i da nastavim dalje. Ono što sigurno nećete od mene videti i čuti je da bežim od neke odgovornosti i želje da odgovorim nekome na neko pitanje. Ništa ne krijem, ni od koga ne bežim, tu sam. Pozvao sam BBC, koji nisu uvijek bili prijateljski naklonjeni prema meni kao svetski mediji. Došli su u Beograd, hvala im što su došli. Dozvolili su mi da kažem za internacionalnu publiku ono što sam imao da kažem, da odgovorim na bilo koje pitanje. Oni su stavili koliko je bilo, pola sata intervju, ali smo mi skoro sat i po vremena pričali, tako da tu je dosta... Da, a mogu te prekinem sada. A što si BBC zvao? Pa upravo zato što da sam pozvao nekoga s kim imam bolji odnos, onda bi bilo, evo ga ovako, on je namestio intervju da ga ništa ne pitaju, oni su mu naklonjeni. Mislim, kao što je možda bilo sa RTS-om, kako bi rekao, ipak, naravno, i logično je očekivati da kada radim sa nacionalnom televizijom iz Srbije ili sa nekim koji mi je naklonjeniji bio od internacionalnih medija u toku moje karijere, a znaju ljudi koji prate tenis, ko mi je naklonjen, ko nije, onda bi ispalo da, evo ga, znači, beži od neugodnih situacija, znači krije nešto, znači ne želi da ga nešto nezgodno pitaju. Apsolutno, eto, to je najveći razlog zašto sam ih zvao, zato što sam baš teo oni koji su me, da kažemo, dosta i kritikovali, da dođu, da me pitaju šta god je bilo potrebno, da me pitaju i da imam mogućnost da pričam i sa svetom, jer naravno oni su jedni od najvećih svetskih medija, imaju preko pola milijarde ljudi koje dosegnu sa svojim emisijama. Ne da su te kritikovali, nego su te razvlačili najstrašnije. Ja sam dao par intervjua za BBC, borio sam se stalno za tebe. Drago mi što si pomenuo na početku da se dugo znamo i znaš kako je tebe doživljavam. Bukvalno mi je, bilo mi krivo kad sam vidio da je BBC. Ovo nije lament, kao ne ja, nego prosto... Zbog čega? Pa zato što smo se mi toliko borili za tebe. Tokom cele te Australije. I onda odjednom daješ ljudima koji... Ali okej, odgovori se na pitanje. Pa upravo zbog te činjenice. Ideš u lavinje, u lavo gnezdo da... Okej. Znači, prosto evo, ko me najviše kritikovao, dođite, izvolite, pitajte me šta god želite, ne bežim od odgovornosti, da odgovorim na bilo koje pitanje koje možda bude nezgodno. Ja ništa, apsolutno nisam imao nikakvog uticaja na pitanja koje će oni postaviti. Samo smo želili da to bude u Beogradu, ako postoji mogućnost, jer sam trenirao, spremao se za Dubaj, oni su prihvatili, došli su, bili su vrlo fini i kulturni, bili su neutralni i tvrdi, to je čvrsti u smislu, okej. Pitaćemo te sva pitanja na koje do sada nije bilo odgovora sa tvoje strane i od tvog tima. Nema problema, pitajte me
žao mi je što možda nisu emitovali neke ta stvari i ta pitanja sekli su, koje se sekli su. Mislim, naravno, ja znam da su morali da iseku u tom nekom vremenskom intervalu koji su imali, ali... Ali ono što im je odgovaralo se sekli, naravno, opet dobro, su bili. Eto, to je kako jeste, ali dobro. Kažem, ne bežim ni od koga, ni od čega. Dobro, da. Sport, zapravo politika ne treba da se meša u sport, ali sport treba da utiče na politiku, bar ja to tako gledam. Jer ima mnogo dobri stvari. Za mene je sport, izvinite što prekidam, uvek bio iznad politike, iako možda ljudi koji nisu dovoljno upućeni u situaciju, koji možda nužno ne prate tenis toliko, misle da sam ja politicizovao sve ovo, da sam ja namerno hteo na silu da uđem u zemlju, da sam hteo da privučem pažnju na sebe, da nekako smetnem i sklonim pažnju. Nemoj se vraćaš na to, znamo to, sve to jasno. Ne, ali bitno je u kontekstu svega, jer ljudi misle da sam ja više ušao u politiku nego u sport. Ja baš kontra, ja sam otišao zato što sam sportista i zato što je to mesto gde sam beležio svoje najbolje rezultate. I hteo sam da ispoštujem svoje kolege i zato se nisam oglašavao i izjašnjavao i odgovarao na pitanja dok se sve to nije završilo. Druga strana, da kažemo, koja god to daje, se nije ustručavala da se izjašnjava u javnosti i to je prošlo kako je prošlo i stvorila se jedna jako ružna slika o meni. Oni su me stvarno ponizili, onako mogu da kažem, i na svetskom nivou. I zato je bitno da ja imam, kako kažem, priliku da uvek kažem nešto. Ako me neko pitao, odgovorit ću, ponavljat ću iste odgovore koje sam i rekao i BBC-u, zato što nemam šta drugo da dodam na neke tako nezgodne stvari koje me pitaju vezano za te testove i tako dalje, mislim. Da. Niti sam ja IT stručnjak, niti ne znam ni ja šta da se ja razumem kako su ti testovi procesuirani, registrovani, mislim, nije na meni. Ja sam uradio sve ono što je od mene bilo traženo, bio sam u istoj poziciji kao i svaki teniser, što je jako bitno jer vidim da postoji neko uverenje da sam ja bio privilegovan i dobio taj status zbog toga što jesam i ko jesam i tog statusa i to iskoristio. Svi su imali isto izuzeće priliku. Ja sam došao u Australiju 10 dana pre mene, ono što vidim, tu je BBC to isekao i tako dalje, ali bitno da to kažem, zato što je bitno da ljudi čuju i kao papagaj ću ponavljati 1000 put. Teniserka iz Češke je ušla i trener iz Hrvatske, isti identični scenario, identičnu situaciju, identično izuzeće i status vakcinacije su imali kao ja. Ušli su 10 dana u zemlju, ovaj je igrao turnir, ovaj je trenirao svog igrača koji igrao turnir, nikakav problem. Odjednom je problem nastao zato što sam ja tu došao. Zbog čega? Vi mi odgovorite zbog čega, ali ja se tu zaustavljam. Ja kažem, neću Australiju. Mislim, slušaj, to što pričaš, to je svima jasno. Samo ko ne uključuje mozak i ko neće, to je to. Bitno je da ponovim, Viško, bitno je da ponovim, zato što ne samo zbog naših ljudi ili sa Balkana, nego znam da će ovo pokupiti neki internacionalni mediji. Bitno je da kažemo i nadam se da će ljudi pišu o tome po ovoj situaciji. Znači, vi mi recite da je politički ili nije politički. Ako sam ja ušao, ja sam problem, a identična situacija, dvoje ljudi pre ušao, nikakav problem da ostane. 100% politika, to je jasno potpuno. Ali, nažalost, prepliče ti se stalno politika i tvoja karijera non-stop. Da. I sad si bio na sastanku kod predsednika Srbije i to je izazvalo mnogo komentara, lavinu i emocije i tako dalje. Svestan sam, video sam da su ljudi mislili da ja sad podržavam predsednika ili njegovu političku stranku u predizbornoj kampanji. Raznorazni su tu bile spekulacije na tu temu, osude. Navikao sam u ovom periodu poslednjem na medijske osude, što od internacionalnih medija i verovatno zbog te situacije i nekih nacionalnih, iako moram se zahvalim stvarno većini nacionalnih medija, oni su bili uz mene, narod je stao uz mene, hvala svim Srbima širom sveta i srca, stvarno osetio sam i video sam sve podrške, slušao sam, video sam snimke i ljudi koji su me dočekali na aerodromu kad se vratio i poruke na onoj kuli Beograd na vodi, stvarno i na vestu i fantastično, stvarno, evo to, znači, moram to da napomenem jer osjećam dužnost. Ja sam otišao kod predsednika Srbije zato što sam želeo da se zahvalim čoveku koji je glavni čovek naše zemlje i koji je kao državnik stao iza mene u javnosti, kao i premijerka Ana Brnabić, kao i nije stao na moju stranu Institut za javno zdravlje, Batut, nego su izašli i rekli javno da nema problema s mojim testovima, što je meni jako značilo, jer su, ne znam, Špigel i svi ostali koji su ušli u tu istragu, čačkali i mislili da sam ja tu nešto varao. Izvolite, lepo, sve čisto bilo i ja sam
otišao kao, do predsednika kao građanin Srbije, kao sportista, kao neko ko je osetio tu podršku. I hteo sam da mu se zahvalim. I to javno, zato što je on to zaslužio i ljudi svi koji su stali iza mene. Ne ulazim u nikakvu politiku, ne ulazim u nikakve predizborne kampanje. Uvek je loš trenutak za to, kako da kažem. Znači, ja to nisam uradio ranije. Imali smo... dobio sam od bivšeg predsednika priznanje, bio sam u skupštini, trudio sam se uvijek da se držem podalje tih političkih sfera i priča i struja i svestan sam da kada sam to išao da uradim, znao sam da će ljudi pričati o tom. I uvijek je loš trenutak, uvijek je neka kampanja, uvijek je nešto... Mislim, oko, ja spota, nisam oko, spota, oko spota se podigla najveća galama. Pa spota, pre ove vladajuće stranke, u njemu se pojavljuješ. Zbog tog spota je najviše zapravo... Ja nisam iskreno video, čuo sam da je... Ja sam video samo na Instagramu video našeg susreta koji je on objavio, ali nije bilo nikakvog spota, nije bilo pominjanje napredne stranke. To se emituje na YouTube-u i ali na nije bilo napredne stranke, pa, Srpska napredna stranka. Ja sam, nisam video ništa što je bilo povezano sa Srpskom naprednom strankom u tom spotu. To je spot bio samo, kako ja kažem, editovana verzija onoga što smo mi tog dana imali susreta. Meni to nije bilo, ali znam, opet kažem, ljudi će uvek da traže iglu u plaštu sena i svestan sam da će svi nekako se truditi kome to ne odgovara da izvrnu na svoju stranu. Ako ćemo tako, ja sam možda išao kontra i njegove stranke i države kada sam podržao proteste, jel? A ja sam to uradio, što sam i na kraju krajeva i njemu rekao i svima ostalima, da to nije bilo ikakve veze s politikom, niti ja ulazim u ugovore, dogovore, Rio Tinto, država, znači ne interesuje me. Ja sam podržao svoj narod koji je izašao na ulice da se bori za čistiji vazduh, vodu i hranu. To su elementarne stvari. Znači, to je nevezano s politiku i to je problem koji već datira 15, 20, 30 godina unazad. Znači, mi imamo problem sa zagađenim vazduhom u Beogradu. To nije vezano za bilo koju vlast, mislim. I jeste vezano, zato što svaka vlast je odgovorna za to. I ja sam zbog toga to uradio, znači, nema veze sa bilo kojom politikom. Nole, hvala ti na iskrenosti. Otvoren si do koske kao i uvek. I to te uvek... Pa jeste, iskreno, Viško, vidi, ja nemam šta da krijem. Niti bilo šta na neki način. Naravno, znam da moram nekada da filtriram stvari, ali... Istina je istina i moj stav je moj stav. Ja znam da će mene ljudi nastaviti da kritikuju zato što sam odlučio da se ne vakcinišem i zato što imam neke stavove koje su za neke neshvatljivi. Ja poštujem svačiju odluku. Nadam se da će ljudi, ako ne razumeju, barem da poštuju. Mislim, ja ne mislim da ugrožavam bilo koga. To je moja odluka, svestan sam posledica iste. Neću moći, nije u mojim rukama. Ne zavisi od mene da li ću ići u Indian Wells i neke druge turnire. Ovde sam trenutno, uživam u tenisu, zahvalan sam i ponosan na sve što sam dostigao i ovaj sport mi je, pardon, toliko toga pružio, trudim se da je isto merom uzvratim, a to da me ljudi ne vole, kritikuju zbog ovog, toga će uvek biti jer, izvini, ali ti si deo tog sveta, ali mediji žive puno od senzacionalizma, mnogi mediji, nisu svi, ali složit ćeš se sam. To je tako, jednostavno, pravi razliku, pa znam, mislim, evo, pričamo sa vama jer znam da niste tako. Mnogo ti hvala što se sporta tiče, do koske s tebe, brate, ovih. Hvala ti. Hvala tebi.